Gdje je taj štakor? Pazi, iza tebe! Hej! Tko si u stvari ti? Kako si uspio? Nitko nije toliko brz. Izgleda da ja jesam. Nikada još nisam vidio da je netko toliko uzrujao Burtera. I izbjegao moju vatrenu kuglu kao od šale. Ovo nije dobro. Ovo mi se nimalo ne sviđa. Tko si ti? Ja sam Goku, Saiyan, sa zemlje. Lažam! Pokorio sam stotine Saiyana i niti jedan od njih nije bio brži od mene! Možda je zbog prehrane. Jedem samo zdravu hranu. Ti smeće! Tvoja prehrana, ha? Pa poješ ćeš moju šaku! Zašto ne staneš čvrsto i ne boriš se kao muškarac, prokljetite? Vidiš nešto? Nema šanse. Sada je dosta! Ne može više ovako! Nitko od nas neće praviti budale! Džiz, jednom će morati zabrljati! Tako je! Ti budalo! Ti si kriv, idiote! Ma nemoj budalo! Čekaj, Burter. On nam to radi. Želi nas posvađati, zar ne vidiš? Misliš? Ej, dečki! Hoćete vi plesati ili ćemo se boriti? Ah!